sliku sam izbacio ovdje sam bio na ucinju u velikoj plaži kad vidi dobru ribu koja se hvata za glavu. Vidi se da je ovo neko dete pisalo da se nalaže. Slika sam Milija, Milija drukara, najveće odrukačite. Neće. nije, dobar je Milija, dobar je. Ajme, već je sisao mojih. Nažalost, u ovo vreme jesu bile, bio sam jako debeo, na ovoj slici sam uvlačio stomak. Tako da jesu, boga mi, verovatno jesu. Šta to klošavite na prazan, to slika se džemom. Ovako, ovo su komentari, i ovo isto neko dete pisalo, vidim da je blurovano, ali s obzirom po komentaru vidim da je neko dete, tako da deca su deca, pa lupetaju gluposti. Bora Drljača 2.0, joj jeste, majko moj. Da, ova je slika gdje se ona face app, gdje ostariš joj ne gluposti. Izgledaš tebra kao meksički krimos, ali full. Niti sam kriminalac, niti sam meksikanac, tako da. Uzeo od cure hlača, brat moje. Da, ima neki intervju sa nekim youtuberom gdje sam rekao da mi je devojka dala njene farmerke, zašto su jako uske. Pa verovatno odatle taj komentar. Joj, kaže, kuronja zadovolji me. Ne mogu, izvini, ubit će me devojka. Možda neki drugi put. Radi malo noge, nemoj samo ruke. Počeo sam da radim noge, do sada sam se bio fokusirao samo na gornji deo, pošto sam pre 3 nedelje krenuo u teretanu. Ali hoću i noge, hoću, definitivno hoću. Ali više neću moći da nosim ove uske farmerke helanke. To je to, nema više ništa.